Jedan. Pozdrav dragi gledalci, hvala što pratite kanal Profa Podcast. Sa mnom je danas meni veoma drag profesor dr. Velimir Abramović, čiji ću link i sajt ostaviti dole u deskripciji. Dobrodošli profesore. Hvala dragi prijatelju, danas je veliki dan. Mnogo mi je drago. Reći ću kasnije koji i zašto. Jedva čekam da čujem. Inače, kako je sve ovo počelo? Na moje pitanje profesoru Velimiru, hoćemo li da snimimo još jedan intervju vezano za to poslednje dešavanja i za trenutnu situaciju Ukrajina, Rusija, pa da se ponovo nadovežemo vezano za Kosovo. Međutim, Velimir je dozvolio meni da pročitam javno pred svima naše privatno dopisivanje, jer kako kaže profesor, nema ničeg tajnog u ovom kosmosu. Svetska vlada radi javno potpuno. E, i evo, ja ću da pročitam pred svima vama šta mi je odgovorio profesor. Kaže ovako: dragi profo, o Ukrajini i Kosovu smo sve rekli. Neka drugi brinu o tim tekućim i predstojećim događajima. A mi idemo dalje. Promenile su se okolnosti, dobio sam podršku za moju teoriju vremena iz glavnog azijskog centra moći. Tako da po ceo dan radim matematiku i fiziku, formalizujem teoriju i proračunavam eksperimente. I od pre tri dana slabo pratim tekuće događaje. Pa mi je profesor predložio sledeće. Kaže: predlažem spiritualni, lično, kosmički razgovor, ma koliko to zvučalo čudno, ali sam sad direktno uključen u rad svetske vlade. A to znači na nivou koji se uopšte ne bavi lokalnim događajima, uslovljenim pomanjkanjem svesti lokalnih elita i stanovništva. Hitno je da pređemo na viši stepen uključenja u dejstvo kosmoloških zakona, zato predlažem da se fokusiramo na duhovnu sociologiju, smrt umetnosti i vaskrsavanje okultne naučne duhovnosti i ulogu našeg naroda u svetskoj transformaciji. I evo predloga naslova za razgovor: Srbi su novoizabrani Božji narod i Jevreji to znaju. I evo, moj odgovor je bio kratak. Velimire, pa ovo nema smisla, pitam vas jedno, a vi mi predlažete nešto sasvim drugačije i 100 puta bolje. Tako da, eto, dragi moj profesore, naravno da je vaš predlog usvojen i eto, konačno smo našli termin za ovaj intervju, jer na kratko ste se oslobodili svog rada na vašim istraživanjima i eto, ja sam se pretvorio u uvo, a verujem i svi moji gledalci. Tako da, profesore, imate reč. Danas u 16 časova, danas je 13. mart, u 16 časova danas počinje, da kažem, osvešćivanje kolektivnog, nesvesnog srpskog naroda koji treba da preuzme svoju istorijsku ulogu koju mu je dodelio tvorac. Ja lično sam celog života hteo da pobegnem u nekako inostranstvo i uglavnom na zapad, jer tamo su obećavali da jedan divan život, jer istina je da kogod je bilo šta znao pa otišao u Ameriku, makar da baca ovako tri loptice za redom, on je to uspeo da iskoristi, bio je priznat i uključio se u društvo, jer tamo postoji klasna prohodnost po sistemu talenta, sposobnosti, pameti i naravno lepote. Međutim, ja to nikad nisam mogao da uradim. Dva, tri puta sam hteo da ostanem da živim na zapadu, ali svaki put sam shvatio da sam među naivnim ljudima, među ljudima koji uopšte ne odgovaraju na moje duhovne interese, i meni je u stvari bilo užasno dosadno. Znate, jer samo duh, religija može da animira stvari. Ne možete se vi zabaviti tako što ćete ceo dan da igrate fliper ili ne znam šta, da vam novac pruži životni smisao. To je nemoguće. I onda sam shvatio, ali trebalo mi je 30-40 godina, da razumem da u stvari ovde moja mentalna matrica, zbog geomagnetskih osobina Balkana, zbog toga što je celokupna civilizacija ovde zapadna počela, i da u stvari ne samo moja lična inkarnacija, nego inkarnacija celokupnog sadašnjeg srpskog stanovništva, jeste da promeni ceo niz civilizacija zasnovanih na prostoru, na otimanju životnog
životnog prostora, na otimanju materijalnih bogatstava, na gomilanju na osnovu tradicija patrijarhalnog društva, različitih religija od islama do hrišćanstva, do derviša u Prizrenu, da svi oni u stvari sada moraju da idu u istoriju i da je otvoren muzej za religije na celom svetu, ne samo kod nas. Dakle, ovo što se sad dešava, ovaj input energetski u srednju Evropu, koji svi zovu rat, ali rat, šta je rat? To je razmena energije, to je suština rata. Dakle, ovaj veliki input, on će u stvari da dovede i do promena ovde. 12. pa onda 13. sa 13. šta je 13. stepenik? Pa to je oko u trouglu, to je u stvari masonski simbol, ali ne u ovom smislu kako mi shvatamo masone kao političko-finansijsku organizaciju, gde kad se sastanu ljudi svi imaju firme pa se dogovaraju, ali kao braća, ne to, nego je u pitanju ezoterijska masonerija najvišeg ranga, koja nije ništa drugo nego naučna duhovnost, koja se degenerisala kroz vekove u društvenu aktivnost masonerije. To je problem. To, naravno, danas ne vredi ništa. Zato što je neophodno da duh uspostavi kriterijum. A to se dešava i mora da se desi ovde kod nas. Znači, Zapad, on je u stvari dekadentan, on je na silaznoj putanji. Istok, on je suviše, kako bih rekao, pun života, pun životnih hormona, on želi da materijalno stvara, on je moćan, on je probuđen i zapravo nema onu neophodnu kosmološku duhovnost koja se odnosi na Božiju dobrotu, a Božija dobrota to je odsustvo svakoga delanja. Znači, svega par ljudi u Aziji, ali ceo srpski narod to mora da shvati, jeste u toku te transformacije koja će da se prenese na čitav svet. Ja ovo govorim malo unapred, ali evo danas u 16 časova, 1 i 6 je 7, to je numerološki izvod, počinje ta transformacija. Ko zna o čemu se radi, znaće šta govorim. 13. mart, dakle, to je 13, pa sve kad saberete sa 2022. opet je 13, to je, dakle, jezgro, teozofsko jezgro, po teozofiji ima sedam tela, u stvari, astralno, mentalno, eteričko i tako dalje. Ima sedam od telesnog, naravno. Ima, dakle, i na kraju, jeli, osnovno, to duhovno telo, koje pripada ne samom isijavanju svetlosti božanske sfere, nego jezgru tog isijavanja, znači tački emanacije univerzuma. Eto, tome pripada to osnovno duhovno telo. Svih tih sedam tela danas se uključuju, ali na planu manifestacije. Znači, danas počinje jedna ogromna kolona automobila da transformiše podsvest srpskog naroda. I tu završavam informacije, mislim da je sve jasno. Ali šta mi treba da uradimo? Treba da čujemo unutrašnji glas i treba da imamo potpuno otvorenu svest. Šta znači otvorena svest? Znači svest koja sebe suspreže. Znači ne dozvoljava sebi izbor pre nego što je potpuno sigurna da je taj izbor od duha preko duše do tela potpuno prohodan. Znači, moramo duhovni razlog preko duševnog mira i unutrašnjeg glasa koji ima instrukciju da sprovedemo u fizičku aktivnost od danas. Samo ti ljudi neće imati depresiju, imaće životni smisao, shvatit će šta se dešava ne samo kod nas i u svetu, nego i sa njima samima, i oni će zapravo predstavljati taj elitni krug koji će voditi ne samo Srbiju, nego čovečanstvo. Kao što su Jevreji vodili zapadni svet do skora. E sada mi to preuzimamo. Mi smo taj novoizabrani narod. To je u ostalom, to je to mesijanstvo kod Srba koje ima odlike opšte religioznosti. Znate, postoji posebna religioznost, recimo hinduistička, pa onda budistička, filozofska, pa onda islamska, pa onda hrišćanska, pa onda bahajska, pa mazdaistička, jeli? Pa onda, ako hoćete, i baptistička i protestantska. To su razni oblici Jehovini svedoci, razni oblici koji idu sve do nivoa
rascepkanosti neke velike hrišćanske crkve, kakva je, na primjer, ona, u sekte. Ali okej, ti ljudi koji su u sekti, oni su i tekako religiozni, i to ne na društveni način, nego na potpuno lični. Sekta te drži duhovnom indukcijom i idejom, nema ona nikakav oblik prisiljavanja. Znači, to je ono gdje mi sada moramo biti iznad svega toga. I to je da uredimo Srbiju kao oazu koja će biti uzor za celokupni svet. A to je jedino moguće preko shvatanja vremena kao osnovnog zakona. Dakle, vreme je osnovni zakon, a taj zakon nije samo vreme, nego osobina koja stvara vreme, a to je svest. Znači, svest stvara vreme. Toga moramo biti mi svesni da bismo mogli da odgovorimo božanskom zadatku koji je pred nas postavljen. Naravno da je ceo ovaj uvod istorijski, a to je rušenje institucija, to je kompletna ne izdaja, nego samo izdaja čitavih narodnih grupa, elite, institucija. Da je sve to uvod, to je jedno ogromno čišćenje kroz koje mi prolazimo ubrzano, ali ubrzano, 30 godina, a da kažem relativno ubrzano, dakle i također u akceleraciji od 1945. A čitava stvar je počela u stvari u 13. veku. Znači, sa uzimanjem hrišćanstva mi dolazimo na tu silaznu liniju koja će srušiti sve prepreke do čiste svesti. I ta čista svest sada ima šansu da se pojavi. Manifestni oblici čiste svesti će biti naučno-tehnološka revolucija u smislu duhovnosti i etike. To je suština stvari. Znači, idemo na duhovnost, idemo na etiku i to je jedini naš spas. Dakle, nije naš spas u tome da dobijemo, ne znam, velike količine novca na berzi ili da spasemo naše rudnike. To se ne radi na materijalnom nivou, to se radi na duhovnom nivou i onda ta zaštita jednostavno važi po svim slojevima egzistencije. I to je nešto u što mi danas ulazimo. Ja, interesantno je da smo baš danas zakazali ovaj intervju, baš kada to počinje da se manifestuje. Eto, kažem, u 4 popodne počinje jedan proces koji ljudi, učesnici, nisu do kraja svesni. Čak ni oni koji naređuju to, također nisu svesni. Oni koji zabranjuju, oni su najmanje svesni. I tu sad počinje u stvari jedan oblik oslobađanja koji je dugo pripreman, da kažem decenijama, ne radi se o godinama ili danima, nego o decenijama, i na kraju je spušten na individualni nivo svesnosti na kome onda čovjek kaže u redu, onda u toliko i toliko sati treba da se nađemo i da radimo već šta treba. Da idemo, da protestujemo, da ne znam, rušimo, da se veselimo. I sada počinje dejstvo istorijske nužnosti. Dejstvo istorijske nužnosti po naređenju, ako ste po instrukciji, duhovne nužnosti. Znači, duhovna nužnost preko istorijske nužnosti ostvaruje se kroz društvene događaje i ko to predvodi, pa samo onaj ko je svestan. Dakle, svetska vlada je nas konačno, da kažem, nas su odabrali kosmološki zakoni, ali svetska vlada koja radi po kosmološkim zakonima je konačno odabrala srpski narod da krene u tu akciju, i naravno sad to tek postaje sinhrono. Jer ništa ne može da se desi ako nije istovremeno sa onim koji treba da učestvuje u tom dešavanju. To se tek sada dogodilo nakon niza godina čekanja, nakon lutanja, nakon strahovite zbrke u glavama ljudi koji misle da nešto predvode ili da nešto rade, u stvari su puki instrumenti, opet kažem, duhovne istorijske nužnosti. I mi sada ulazimo, eto, kažem, danas to počinje, ali biće, mislim, svašta će se tu događati, ali osnovno je u stvari da kod boje svesnih pojedinaca nastane taj egregor, taj ezoterijski krug. Zašto ezoterijski? Pa zato što se javno o nekim stvarima ne može govoriti, ne zato što se nešto krije, nego zato što se neće razumeti ništa. Mislite, ljudi, pa šta, o čemu u stvari, o čemu uopšte ovaj čovjek priča? A ja pričam o spasu civilizacije i transformaciji planete. O tome se radi. Znači, imali smo nekoliko, i tek će to biti,
nekoliko naoko negativnih događaja koji su imali globalni karakter. To je bila epidemija, pandemija, zovite kako se, globalni karakter, pa zatim pretnja nuklearnim ratom od pre neki dan, također globalni karakter, ali to se sve odnosilo manje više na zapadnu civilizaciju. Znači, mora sada i istočna civilizacija da se uključi. Ne postoji drugi način pri ovom nivou ljudske gluposti i količine nego da se započne rat. Tako da ide rat na Tajvanu, Kina, Tajvan, Amerika. To ide taj sljedeći rat koji će, dakle, i ovu drugu hemisferu da uključi u transformaciju svesti, koja je kod određenog ezoteričkog kruga na svim kontinentima počela odavno i te su stvari prilično jasne negde od, mislim, čak mogu da kažem i tačnu godinu, 1993. godine, kada je ideja, patreslijanska u stvari ideja preobražaja civilizacije, krenula ovde u Beogradu sa časopisom Teslijana, protiv čega je bilo pet akademika. Akademija nauka je strahovito, na kraju su uspeli da zabrane, imali su još toliko snage, da zabrane izdavanje tog časopisa nakon trećeg broja. To je bio filozofsko-naučni časopis koji je išao u stvari na to, na ujedinjenje nauke i religije, ali ovde, pa gde drugo, ako mi imamo tu mentalnu matricu, pa to onda je naš zadatak po prirodi stvari. Ne možemo mi da uzmemo ni druidsku, ni protestantsku američku, ni zapadno-masonsku, ni istočno-masonsku, niti možemo da uzmemo taoizam kineski, niti hinduizam induski. Mi moramo da sami stvorimo direktnu vezu pojedinca, srpskog pojedinca sa univerzumom, a on ide preko vinčansko-lepenske kulture. Zašto? Jer je tu mozak direktno, ljudski mozak, ali i u svesti, i u emocijama, i u saznanju, i u svim svakodnevnim aktima života, on je potpuno podudaran sa prirodnim zakonima. Jedini ko je to vratio na novo u nauku i tehniku je bio Tesla. Tako da je on napravio jedan strahovit bajpas između vinčansko-lepenske civilizacije i naše moderne civilizacije, downloadujući iz Akaša hronike svetskog memorijskog centra, downloadujući zakone, pretvarajući ih u aparate i igračke koji su ljudima potrebni, svi su se na njih navikli i uspostavila se ova informatička civilizacija koju mi danas živimo. Naravno, kvantitet prelazi u kvalitet, to je jedan od zakona alhemije. I uzaj bude rečeno, vrlo je interesantno da je upravo u Engelsovoj dijalektici prirode sačuvani su ti zakoni, kao zakoni dijalektičkog marksizma. Oni su sačuvani u stvari, a to nisu zakoni dijalektičkog marksizma, su zakoni veoma drevnih mističnih društava, počevši još od Veda i od smaragdnih tablica okultizma velikoga Tota Trismegistosa, velikog Trismegistosa, kako je gore, tako je dole, kakvi su zakoni u mikrosvetu, takvi su zakoni u makrosvetu. E, to je sačuvano u sledeća tri zakona. Jedan je, kažem, prelazak kvantiteta u kvalitet. To se upravo sada dešava sa stvaranjem kritične mase svesnih ljudi u celom svetu koji će, mislim, preuzeti sve funkcije zato što će sprovoditi kosmološke zakone kojima niko ne može da se suprotstavi. Jer, znate, kaže, treba kriti znanje, ne treba kriti ništa. Onaj ko treba da razume, to vam je, i ko razume, to vam je prijatelj. Onaj ko ne razume, on ne razume pa ništa. On je žrtva tih zakona. Znate, niko ne krije, recimo, zakone statike u arhitekturi ili u građevinarstvu. Ali ko neće da ih sluša, znači ko ne zna da koristi visa, ko ne zna da koristi uglomer, ko ne zna da koristi Pitagorinu teoremu, zatim luk, pa ne može da sagradi kuću. Znači, ne treba nikoga terati da uči tu statičku matematiku ukoliko će da živi u Zemunici, u Pećini, to je to. Tako da kosmološki zakoni i u stvari zakoni nauke, oni imaju tu snagu da deluju sami zato što su svima neophodni i što naša svest teži evoluciji, teži u stvari kroz proširenje višem znanju kako bi spoznajom zakona
onemogućilo te zakone da deluju na nas tako da proizvode patnje. Pa dosta je više patnje, samo više svesti nauka će nas toga osloboditi. Skokovito, ali kontinuirano kretanje, to je drugi zakon, naravno potpuno tačan, jer u prostoru vi imate skokove, a u vremenu imate kontinuitet, jer u svim tačkama prostora isto vreme sadašnje. Znači, prostor u stvari je taj koji je diskontinualan i treto su ti opšti zakoni koji zapravo važe, koje nauka nije do kraja shvatila. Apsolutno ne. Čak se ismejava sa njima. Kaže, šta znači kvantitet? Kaže, prelazi u kvalitet. Pa evo, imate na primer kiseonik, pa ako ima mnogo kiseonika, on pređe u ozon. Pa ne pređe on samo zbog čistog kvantiteta, nego i zbog katalizatora tog kvantiteta, a to je elektromagnetska veza. Tri atoma ovoga kiseonika pređu u ozon, a obično je molekul kiseonika sa dva atoma. Naravno, nije se to sve znalo u doba, pa se onda ismevaju Engelsu. U redu, on to nije znao. Međutim, on je te zakone preuzeo jer je bio mistik. To je nešto što se u ateizmu apsolutno, mislim tom komunističkom ateizmu, apsolutno odricalo. Da je misticizam i u stvari metafizika uspela da se sačuva kroz marksizam. To je tajna Kine. Kako može Kina odjednom sa dva sistema da bude najuspešnija zemlja u svakom pogledu? Pa zato što su to mistični zakoni koje su oni oslobodili da deluju i kojih je postao svestan ko? Pa Beli Lotos, mandarinsko-kinesko društvo koje zna šta je put prirode i koje razume da zakoni deluju sami, da tu ne treba nikakva ljudska podrška, samo široka svest i pustiti da radi. Dakle, saznanje, da poklopite svoj um sa stvarnošću i tog trenutka vi imate saznanje koje možete da koristite. Borba i jedinstvo suprotnosti, to je bio treći zakon. To su ta tri zakona koja funkcionišu. Znači, šta znači borba i jedinstvo suprotnosti? Pa uzmite jedan atom, imate pozitivno naelektrisan proton, evo atom vodonika, najobičniji. Znači, pozitivno naelektrisan proton i negativno naelektrisan elektron. Pa dobro, lepo, to zajedno daje šta? Daje atom. Pa jel to nije jedinstvo suprotnosti? Pa očigledno da jeste. Nego, kod nas je iz nauke potpuno izbačeno filozofsko mišljenje, a ovaj deo marksizma u stvari koji nije u potpunosti besmislen. Marks recimo ima matematičke spise gde je kritikovao diferencijalni račun zato što je delta T nula. O tome se radi. A to je radio i Cauchy, veliki francuski matematičar. Međutim, to je zaboravljeno jer on funkcioniše, ali ne shvata ni šta je vreme, ni šta je prostor. Znači, diferencijalni račun koji je koristio Einstein, on ima i ima jako dobru praktičnu primenu, ali nema nikakvu vezu sa fizičkom interpretacijom prostora i vremena, odnosno tačke, odnosno duži, odnosno beskrajne deljivosti i tako dalje i tako dalje. Hoću da kažem da se desila jedna vrlo čudna stvar. Znači, u marksizmu je sačuvena ta okultna, u stvari, nauka preko ateizma određeni okultni zakoni, a onda, na primer, imate u udžbenicima dijalektičkog materializma direktno stav daje da se sve elementarne čestice, atomi, molekuli sastoje od fotona. To oni su nešto to pročitali, negde to su napisali. To sam ja video još u gimnaziju. Čekajte, to je stav, izvorni stav. Dozvolite, alhemije, da je ceo svet od svetlosti, to je smatrao i Newton, a onda pogledajte, molim vas lepo, našu reč svetlost. Sve, pa svet, pa svetlost. Ceo svet od svetlosti. Naš jezik je filozofičan i mi treba dobro da pazimo šta izgovaramo, jer taj jezik ima moć, etarsku moć na nivou astralne supstance elementala. Vi kad nešto izgovorite, kad nešto pomislite, a ne možete izgovoriti, a da to nije slika iz cerebruma, jer iz kore velikog mozga. Znači, kad nešto izgovorite, to je etarski kalup za elemental. Vi, dakle, usecate određeno biće u astralnu supstancu, to biće na nivou svetlosti se osamostaljuje i počinje samo da radi. Zato je kontrola
misli, a to je kontrola etarskog nivoa, nešto što je u suštini najvažnije ako hoćete da imate podršku astrala, mentala i duhovne tačke emanacije, da se tako izrazim. To je zapravo opis božanske sfere, Boga tvorca koji nam je nepoznat i mislim da će ljudskom umu za uvek ostati nepoznat, jer i vanzemajci da se spuste sa najmodernijim tehnologijama, ništa neće moći da nam kažu o tvorcu, moći više da nam kažu o kosmološkim zakonima, o gravitaciji, o građi materiji, to, ali o tvorcu ne verujem, ja prosto nemam taj osjećaj da oni znaju više, ali moguće, a to sam ja uradio sa sobom i tog trenutka sam otišao na jedan viši nivo svesti, da kažem sebi da sam glup. Pazite, svi filozofi u toku cele istorije su imali najveći problem glupost, jer oni u stvari nisu ni Platon, ni ne znam, ni Če, ni Schopenhauer, ni Kant, ni Hegel i koga god hoćete, nisu zapravo uspeli da shvate ono što su hteli, a to je, i Einstein je to lepo rekao, želim da saznam planove Boga. Sebi se sam nasmeo. Zašto? Pa zato što je tvorac nesaznatljiv, a planovi, to je interesantno, jesu saznatljivi. Ali to nisu planovi Boga, nego to su planovi beskrajnog kontinuuma u osnovi ovoga sveta koji je stvoren na nama potpuno nepoznat način i ne samo sada nepoznat, nego zauvek nepoznat. Eto, to hoću da kažem da je danas veliki dan, zato ovako slobodno pričam zapravo o tome što je jako važno sa ovom ispovešću. Ja sam glup. Platon je glup. Nisam jedini glupak. Mnogi ljudi su takođe glupi kad je u pitanju Bog, tvorac i stvaranje sveta. Znači, sveštenstvo nema pravo da govori ime Boga, jer to je zloupotreba. Oni nisu glupi jer znaju da ne govori Bog kroz njih, nego govore knjige, njihova učenost i ta priča. A ne kažem da neki anahoret, neki usamljenik, neki monah negde nema osjećaj isihazma kada njegova duša prelazi u sile okolnog sveta, kada postaje jedno sa božanstvom. Ali to ni sa kim drugim nema nikakve veze osim sa njim samim i sa beskonačnošću. Tako da ovo što mi radimo, a mi se batrgamo u jednom društvenom miljeu i kao svesna bića i nekakvi naučnici, filozofi, istraživači, pokušavamo nešto da razumemo, to je sve iz očajanja i gluposti, jer želimo da se nekako izvučemo iz patnje. Kao jedini način, dakle, kad sam priznao da sam glup sam sebi i da ne mogu da shvatim Boga, ja sam se smirio. Tog trenutka sam doživao jedan fantastičan duševni mir, ali mislim se, pa da, ali Božije delo mi možemo da shvatimo. Evo, nauka prilično napreduje, bavi se zakonima koji su božanski, neprekršivi, koje nije dao čovek, zakon gravitacije sigurno nije ljudski, i drugi zakoni fizike. Znači, moguće je shvatiti Božije delo. A sad moje pitanje, a da li je neophodno da mi uopšte shvatimo tvorca da bismo se spasli patnje? Pa nije, naravno. Mi ako razumemo vreme, prostor, masu, energiju, mi ćemo moći sebi da napravimo svet po želji. Svet po želji koji će biti potpuno konforman s obzirom na naš kod postojanja. Znači, nema potrebe da shvatamo tvorca da bismo se oslobodili patnje. To jedina, da kažem, filozofija, a ne religija, koja to razume je budizam. Oni nemaju Boga tvorca, oni se time ne bave. Su shvatili, da kažem, njihov velik prvo Buda, da to nema smisla, zato što ne može tu spoznaju da dosegne. I onda šta kaže? Pa kaže, izlazak iz patnje, naravno, prođe se kroz jednu smrt, pa kroz drugu smrt. Prva smrt je kad duša izlazi iz tela, druga smrt je kada se duša razindividualizira, gubi individualnost i utapa se u etar, mi bismo rekli, luminoferozni, svetlosni etar, znači u jasno i večno svetlo, i onda iznad toga je šta? Čista svest. Svest koja nema izbor nikakav na dole. Znači, ne bira ni svetlost, ne bira ni materiju, ništa. Čista svest. I ta svest je apsolutno pasivna. Ona je u stanju nedelanja i ta svest je ono o čemu govori Buda. I opet srpski jezik. Buda, pa Budan, Budan, večito Budan. To znači imam univerzalnu svest kad sam večito Buda.
A ova moja individualna svesnost, malo spava, malo sam budan, kad spavam putujem astralno, vrlo komplikovano za objašnjenje i komplikovano za korekciju, jer ima mnogo, mnogo nivoa. Ima više nivoa egzistencije, ima više, ima više elemenata, strukture. Mi smo komplikovana bića. Iako svi po jednom kodu, ali baš taj kod jeste u stvari taj matematički, to je zapravo DNK kod, ili elektromagnetsko polje oko DNK, to je duša. To je bukvalno duša. Svaka ćelija u stvari ima dušu i sve to zajedno čini je jedan harmoničan sistem koji je u odnosu prema mikrosvetu i makrosvetu i stalno balansira. E, kad se pomeri ta skala balansa, odnosno kada napustimo homeostaza, znači totalnu ravnotežu, e, tada se razbolimo. I tek tada osjećamo da smo živi. I osjećamo da smo živi samo kad postoji neki poremećaj, jer onda organizam počinje da se brani od poremeća, a u stvari sve ide od svesti, sve ide od duha, sve ide od duše i spušta se na telo. Recimo, i to bukvalno ima vremenske periode. Recimo, od trenutka kad se duševno nešto poremeti, znači na nivou elektromagnetskog spektra pridruženog atomsko-molekulskom stanju našeg tela, odnosno nivou postojanja našeg tela, pa dok se to ne somatizuje i ne pokaže na organima i na ćelijama, prođe između 6 meseci do 2 godine. Tako da mi možemo jako rano da uočimo bolesti, da, mislim, taj poremećaj i da ga stopiramo. Međutim, jako opet na prste da izbrojite ljude u svetu koji su pre svega uopšte u stanju da posmatraju tu vezu između sopstvenog duha, duše i tela. A to treba stalno posmatrati. Da bi to čovjek mogao da posmatra i da se uopšte bavi time, on mora da ima duševni mir. Ako ima ambicije u društvu, da, ne znam, ima neku karijeru, ako hoće da ima više novca, šta god da hoće, on taj balans remeti. Jedino ako ima težnju kao višoj svesti i znanju, e onda on ovo jedinstvo sa nivoa telesnog kroz duševno jedinstvo, tu je onda čak i rad mozga, levi, desne hemisfere, koherentan, rade zajedno. Do nivoa svesti, individualnu svesnost, on onda usaglašava sa univerzalnom svešću. I tog trenutka, to je Tesla bio u stanju, to je njegova heuristička metoda, u tom trenutku on može da učitava kosmološke zakone i čak da svesno bira posledice tih zakona po sebe samog. E, to mogu da rade pojedinci i to su uvek mogli da rade, a danas pitanje naučne duhovnosti jeste da se to objasni svima i da to postane u stvari nasleđe celog čovečanstva, da to postane kolektivna svest civilizacije. To je naučna duhovnost, a ne da prevladaju destruktivne sile za koje kosmos, da kažem, ima jedinstveni zakon. Jer jedan isti zakon univerzuma pokriva i zlo i dobro. To treba da razumi. Jedan potpuno isti zakon. To sam navodio 100 puta primer zakona gravitacije. Ko skoči kroz prozor, nije dobro. Ko izgradi kuću po istom zakonu, sjajno. Znači, o tome se radi. Znači, jedan isti zakon. Ne postoje demoni ili nascentno zlo kao potpuno odvojeno. Ne, ono je relativno. I najgoru stvar da uradite za nekog će to biti dobro. E, tu je, da kažem, catch. I obrnuto. Da najbolju stvar uradite po svojoj savesti. Mislim, šta znači opet savest? Savest, ona ide iz porodičnog vaspitanja, iz društvene tradicije, iz porodične religije, religije naroda kome pripadate. To su sve relativni pojmovi. Apsolutno zlo je relativno i vezano za delove beskonačnog, a apsolutno dobro je potpuno nepokretno, znači nedelatno i vezano je za celinu beskonačnosti. Drugim rečima, večna sadašnjost, pošto je beskonačna i pošto je stalno jedna ista, eto, to je direktno u svakodnevnom našem životu apsolutno dobro. Večna sadašnjost.
Sve drugo, svaka naša aktivnost, uključujući aktivnosti naše krvotoka, disanje i svega, sve je to na neki rok, sve će se to jednom poremetiti i dalje znamo šta se dešava. Znači, apsolutno dobro, nema nikakvo delovanje i u svakom nivou egzistencije sve sadržano. A prema tome mi imamo apsolutno dobro, eto, u tom saznanju da je stalna sadašnjost. Pa da iz toga da napravimo naučnu duhovnost, da napravimo matematiku, da napravimo fiziku, jer onda ćemo imati nauku koja će činiti samo dobro, jer ćemo imati svest o naučnim zakonima. To je danas izbačeno. Danas se razvija tehnologija i onda ljudi koji upravljaju tehnologijom, dakle, uglavnom imaju određene besmislene želje kao da upravljaju drugim ljudima, kao da gomilaju nekakva zlata bogatstva, da se njih sluša kada oni nešto kažu i na taj način u stvari proizvode suprotnu posledicu, odnosno proizvode zlo. Jer ne postoji nijedna aktivnost koja nema zlu komponentu. Nijedna aktivnost. Znači samo odsustvo aktivnosti nema ni zlu komponentu. Sasvim logično. To recimo znaju taoisti. To je jedan, da kažem, istočnjački način razmišljanja, koji međutim, kad se pogleda sam koren zapadne tradicije takođe i kod Euklida, i kod Pitagore, i kod Talesa, koji govori o jedinstvu, i kod Anaksimandra, i kod Anaksagore, to su filozofi koji su u stvari ovih 11.000 godina lepensko-vinčanske civilizacije, pošto je to jedan isti narod, je li tako? E, su doveli u stvari do jednog manifestnog izraza, do govora, do knjiga, do mudrosti koju su prenosili na okolinu. I ta osnova naše civilizacije proizvela i matematiku, i mehaniku, i kompletnu dalje tehnologiju koju mi danas koristimo potpuno nesvesni šta radi. A mi koristimo nulu i tačku. Nula je broj za beskonačnost, jer je deo nule jednak celoj nuli. I to je u stvari aritmetički model vremena, beskonačne sadašnjosti. Ko to zna u matematici? Niko. Niko to ne uči. Ne, nego nulu, dva manje dva je nula, kraj priče, a minus b jednako nula, radimo sve jednačine preko nula. Šta je nula? Šta je ona fizički, realno? Šta ona je deo fizičke realnosti. Ne postoji ništa što je izuzeto iz fizičke realnosti. Dakle, i misao, i emocija, i invencija, i bilo šta, i sam duh, sve je deo fizičke realnosti, jer je fizika, ontološka nauka, nauka o suštini sveta. I to kad mi budemo shvatili tog trenutka, mi ćemo omogućiti sebi i elevaciju svesti do nivoa na kom ćemo moći da shvatimo šta je naš zadatak. Znate šta je karmički zadatak? Pa to je u stvari zakon, jedan kosmički koji deluje preko mog tela, mog uma, mene lično i drugih ljudi i ljudi u društvu. Pa taj karmički zakon kad sam ja osvestio, to znači ne mogu da odem iz ove zemlje zato što imam zadatak. Ako odem tamo nemam šta da radim. Ako budem insistirao na tome da tamo ostanem, onda će me zgaziti auto, završena priča. Jer to tako deluje. Znate, nema onoga što mi mislimo da ima u ljudskom našem shvatanju stvari, milosrđa univerzum. Ne, zakoni deluju neumoljivo. Jedino to su, na primjer, stari Sumeri uneli u svoju religiju. Brojevi su bogovi. Broj dva ne može da bude broj tri. Znači, neumoljivi su bogovi. To je prošlo u hrišćanstvo preko Svetog Duha. Sve možda uvredite, Svetog Duha ne. Dakle, ne možete hieros logos, sveti zakon posle i kod Pitagore, pošto je Pitagora bio u Vavilonu, tamo se školovo. Platon je bio u Egiptu gde se školovo. To je ta ista ezoterijska škola koja ide još od Sumera, ide od Anunakija. Ide davno, a Anunaki, to je 5000 godina pre naše ere, pa koliko je Lepenski vir? 11.000 godina. Pa čekajte, u Lepenskom viru vi sednete u čamac, ne treba vam brod, ništa.
i lepo bu, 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 eto vas u Bosforu, malo dođete u Crno more tu, samo idete niz reku. U Crnom moru malo stavite jedro i uz obalicu opop, evo vas u Bosfori da Danelli tu prođete, sve divota, ribe koliko hoćeš, to je ribnjak jedan ogran, sam gledao ljude u Istanbulu kako peciju, ma baci udicu sa mosta, po sto dođe tu samo da napeca ručak. I to je tada bilo isto kao i danas. I onda, evo za času, u Iraku, gde? Pa tu gde je bio Vavilon, Mezopotamos, područje između dveju reka, Tigra i Eufrata. Pa Anunaki su beli. Koga su oni zatekli? Pa zatekli su ljude crnpuraste tamne kože. Pa to imate sve. To samo kad da čovjek malo razmisli i kada poveže te dve, tri potpuno poznate činjenice, onda će shvatiti da smo mi u stvari rasadnici civilizacije ovde iz Podunavlja. I ono što je najluđe od svega, to je što nama, evo, pazi, Rus koji je Kljosov genetičar, koji je u Americi predsednik udruženja genetičara, on govori A1R1, to je taj gen u stvari, to je taj stari gen, jer imate u ovome Lepenskom viru imate 180 kostura, znači imate, a 600 molekula treba za genetsku analizu, znači imate da analizirate koliko god hoćete, pa dobro, i živi ljudi danas, pa povežite stvari. Znači, postoji, to je ta grupa, recimo, koja je raširena na Balkanu, krvna grupa, sve se to slaže najnormalnije i onda kada mi pogledamo sada šta se dešava danas, pa mi smo pripremljeni, čoveče, od 11.000 godina, nas pripremaju za razmeđe civilizacija, završetak civilizacija prostora, početak civilizacija vremena. I to mi sada treba da uradimo. A gde se nalaze uputstva? Baš i pisana magijska uputstva. Šta je u stvari pisana reč? Dvodimenzionalni prostorni kod koji je magijsko uputstvo, jer preko tih kodova ABVGDŽŽ, pa onda u posebnoj kombinaciji su to određene reči, te reči su šta? Pa oni su triggeri, jeli, za određenu sliku. A ta slika, od čega je slika? Pa od fotona, znači direktno uključivanje u etar, preko knjiga. Dakle, to uključivanje u etar, konkretno u luminoferozni etar, gde se nalazi? Krunska, pasti, ime ulice nije najno, Krunska 51, Teslin muzej, tu je arhiv, tu to stoji, čeka vreme buđenja, a to je sada, to moramo, to je, sad je došao kraj te priče, ja 20 godina to pričam, ali vidim da sad je to izvršno. I tu se nalaze ta magijska uputstva, jer u stvari pisana reč je magijsko uputstvo. Dakle, za šta? Pa za potpuno novu nauku, za novu paradigmu celokupne civilizacije koja će sad počivati na vremenu. Civilizacija koja počiva na vremenu, za nju nema rata u klasičnom smislu. Pa zašto? Zato što u istom prostoru u raznim vremenskim koordinatama možete da smestite koga god hoćete. Šta ima da ratuje? Samo promeni vremensku koordinatu. Ovi me ne zanimaju. Razumete? Jer šta je rat? Tu mora da imate dve sinhrone u stvari materijalne strukture koje se onda energetski izjednačavaju. Eto, to je rat u stvari. Dekompozicija sistema. A šta će nama to? Ako znamo tajnu vremena, onda je to nepotrebna stvar. Nepotrebna stvar je svako može, dakle, i da izgradi svet po želji u kome želi da živi individualno, ne treba ni društvo. Ali moramo imati tu višu svest. Početak te nauke, znači osnova te nauke, osnova je rezonanca, to je u stvari sinhronicitet. Jer nema fizičke interakcije bez sinhroniciteta. To su osnovne stvari s kojima mi počinjemo jednu novu naučnu duhovnost. Ali da bismo to počeli i da bismo uspeli u svemu tome, neophodno je da imamo vlast. Pa ne možemo, izvinite, ovde su glupaci prevladali, kreteni drže institucije, ono to ne dolazi više u obzir, a to je dobro bilo do sada, znate zašto? Što oni nisu ni svesni bili šta su radili. Dok se jedna grupa kritične mase ljudi koja je u stvari osvešćena nije razvila i na kraju shvatila šta treba da se radi, dotle nije pušten da kažem, zakon ili podzakon nižeg reda da deluje na materijalnom planu. Bio je zaustavljen. O tome se radi. I onda se nagomilala ova
prljavština u stvari ljudska, prljavština misli, prljavština delovanja, prljavština institucija, prljavština relacija među ljudima. To je sve došlo do jednog stepena kada će sad to sve da se raščisti i otvorit će se Teslin arhiv, jer to je u stvari magijski zapis. To su kao smaragdne tablice okultizma Hermesa Trismegistosa. Tu su ogledi koji rešavaju nuklearni otpad, koji pokazuju trenutni prenos veći od brzine svetlosti, koji pokazuju gde i kako može da se crpi energija sunčevog sistema, kosmosa i tako, znači takozvana slobodna energija. Tu su uputstva kako da se čovek odnosi prema veštačkoj inteligenciji, da ona bude na etičkom nivou koji je dobar za čoveka i harmoničan sa univerzumom. To su sve ta uputstva. I prema tome neophodno je da se napravi Teslin institut, Teslin laboratorija, Tesla je tu bio kanal jedan, on je toga bio svestan. On je sam govorio da on nije subjekt, nego samo da zapravo ne ometa ništa. On je proširio svest do stepena kada je sve to kroz njega prošlo. Bio u stanju da za 7 dana ima 7 patenata i to fundamentalno. Pa, kako to može živ čovjek? Pa tako što ne ometa downloadovanje kosmičkih informacija. Eto, tako može. Drugčije ne. Jer kad bi on razmišljao, pa pravio, pa imao nameru, pa od toga nema ništa. To je jedan patent za ceo život ili dva ili šta je. Tako da je to, ne, i sad mi to sve moramo ovde da osvestimo, da stvorimo potpuno novo društvo, Srbiju bez mentalnih granica. E, ovo granice, neki graničari pregledaju nešto, i to nema smisla, jer imate informatičku civilizaciju koja deluje trenutno, malo te ne, brzina svetlosti, to je kao trenutno, jel, da idu ovaj, informacije, a može i trenutno kad bi Teslin sistem bio primenjen, pa može čak i brže nego, znači možete i da predviđa, znate, da informacija dođe pre nego što je poslata. Naravno, sve to može. To su recimo neki eksperimenti Kaznačajeva i Trofimova u Novosibirsku, to je odelenje Ruske akademije nauka koji se bavi parapsihološkim eksperimentima, bavi se vremenom i tu je radio, mislim, jedan od njihovih glavnih inspiratora Nikolaj Kozirjev. Čovek koji je radio vreme i koji je napravio Kozirjevljeva ogledala. Ta Kozirjevljeva ogledala nisu samo od aluminijuma, aluminijum je hipomagnetičan. Tako da vi kad uđete tu, vi stvorite za jedno pola sata mentalno polje, pošto je mozak elektromagnetski oscilator, i onda se to polje zaustavi. U tom stojećem polju vi možete individualnom svešću, znači voljno, da šetate po memorijskim sadržajima kao kursorom na kompjuteru, kao da imate miš. To, ali treba ostati jedno sat, dva i treba jednu noć prespavati, malo ima čovjek za to da se pripremi, ne zbog ogledala, nego zbog rada mozga koji se onda prilagođava posebnim uslovima. Tako da, dakle, ti ljudi, to je sve već spremno, to su, da kažem, nauka. Takođe, postoji u Americi ljudi kao Eric Dolat, kao drugi, kao recimo Hutchinson u Kanadi. To su ljudi potpuno druge svesti. Ali mi moramo, naš je zadatak karmički, kosmološki, da mi ovde stvorimo centar za te ljude, gde će oni doći da daju sve što imaju, zašto? Pa za razvoj civilizacije. I mi to moramo hitno da uradimo. To je sad naš zadatak neposredno. Ovo sve drugo briše se. Nema. Pa vidite i sami da je sve spremno, da političke stranke ne postoje, praktično sve pričaju jedno isto. Hoću na vlast, hoću na vlast. Nema niko nikakvu drugu, ni ideju, ni ideologiju, ni program. Drugo, to su ljudi petorazredni, koji nemaju ni harizmu. Drugo, koji su već iskompromitovani. Pa znači, nama je politika potpuno sišla s pozornice. To više nije interesantno. Niti neko očekuje nekakav spas od politike. Ali, kroz ideju politike, jer to je nešto što običan čovjek može da shvati, probiće se ova metafizička, u stvari, duhovna ideja preobražaja srpskog društva u novu civilizaciju, jer mi smo novoizabrani narod i to je zbog Tesle. Kao što su oni bili zbog Mojsija, i kao što su bili zbog Abrahama, i kao na kraju krajeva zbog Melhizedeka, njihovo je završeno, oni su ostvarili civilizaciju finansijsko, bankarsko i tako dalje. To je naravno imalo svoje dobre elemente razvoja,
Jer psihološka sloboda i ideja da možete da se bogatite mnogo doprinela razvoju, na primjer, prve, druge, treće i četvrte industrijske revolucije koja je sada u toku, ali sad je kraj. Jer sada mi prelazimo na potpuno novi nivo mišljenja da je novac više nije potreban. Zato su uvedene kriptovalute. Mi, to je svjetska vlada, uvela kriptovalute da bi obezvredila novac. Eto, to se dešava, a sada će biti vrlo brzo i pokazano da smo mi ti. To je u toku. Za svjetsku vladu, inače ovdje, samo su dva čovjeka interesantna, jedan je Tesla, drugi je Novak Đoković. Mislim, konkretno za određene akcije. A drugo će sve da ide preko zakonitosti. Ja lično ne mogu da učestvujem ni u kakvim, da kažem, ovim dnevnim događajima, niti me to zanima, niti je to moj zadatak. Moje je da shvatim šta je vreme, uradim matematiku vremena, to sam sve uradio za 35 godina i sad čekam priliku kada će to moći da bude shvaćeno, da uopšte to nekome treba i najzad da ovaj arhiv Teslin koji također zatrpan, koja Akademija nauka ne pominje uopšte, akademija koja će biti rasformirana u roku od 24 sata jednog dana. I to je u stvari taj arhiv na osnovu koga se mora napraviti institut. U taj institut tog trenutka iz celog sveta šalju ljudi koji jedva čekaju tako nešto. Ne može to da se napravi ni u Americi, ni u Rusiji, ni u Kini, nigde. Znate zbog čega? Zbog tradicionalnih vezanosti za vojsku. Kao oni se boje jedni druge, svi razvijaju vojsku, onda sve to mora tajno. Nema tu šta tajno. Tajna je kosmos, a ne šta čovjek krije tamo negde u nekom vojnom institutu. To su gluposti. Često krije nešto što je potpuno beznačajno. Kad se shvati šta krije, vidite da to nije ništa. Prema tome, danas počinje to preobražavanje srpskog naroda na jedan način na koji može. Jer uvek se sve događa prema lokalnim uslovima kako je moguće, ali šta je tu proročki? Proročki je ono što mi zovemo viša zakonitost po kojoj se nešto dešava. Tu višu zakonitost ja hoću evo danas da vam saopštim. Naravno da je mnogo ljudi toga svesno, ali ne kod nas uglavnom. Kod nas je jedan mali broj ljudi, nego napolju. Mislim, napolju govorim o Aziji, govorim recimo o Nemačkoj, vrlo interesantno, gdje ljudi rade u potpunoj tajnosti. Oni su prevareni sa dva rata i potpuno su uništeni. Tako da nemate ni jednog intelektualca ili naučnika uopšte u Nemačkoj koji nešto istupa javno, jesu potpuno obeshrabreni i izblokirani. Međutim, vidjet ćete, tu ima ljudi, ja govorim o pojedincima, svesnim, jer pazite, Nemačka, 19. vek, najveća kultura u Evropi. Čiji su Bach, Beethoven, čiji je Goethe, čiji je Kant, čiji je Hegel, čiji je Schelling, to su sve Nemci. Fizika, da ne pominjemo fiziku, uključujući Einsteina koji je nemački, fizičar, a Tesla je nemački đak, pa je Pupin nemački đak, doduše samo osnovnu školu, ali to je isto, tu se stiče osnova. I Milanković, koji je bio čak i inženjer nemački, ali u Beču. Hoću da kažem da mi ovde, mi samo treba da stvorimo uslove. To je suština stvari. Dakle, da primenimo ne ideju nadčoveka, jer ideja nadčoveka to je ideja koja potčinjava druge i koja prezire druge. To nije dobra ideja. To je ideja koju su prihvatili nacisti, pa su od nje napravili, da kažem, samoubistvo nemačke nacije u Drugom svjetskom ratu. Ali postoji druga ideja, to je ideja svečoveka. To je ideja Dostojevskog. Ta ideja svečoveka nije ostvarena u Rusiji. Naravno da nije, jer oni imaju nacionalizam, imaju imperialne težnje, imaju razne narode, ne može to tamo. Ideja svečoveka je ostvarena kroz naučnu duhovnost, ostvaruje se ovde u jednoj maloj grupi ljudi koja u stvari neće ništa drugo nego samo da preobrazi društvo do stepena na kom će harmonično moći da postoji sa drugim ljudima, sa univerzumom i da da uzor
za preobražaj planete i civilizacije. I to je naš zadatak. Mi ne možemo da ga izbegnemo. Jednako govorim, na putu sudbine nema prepreka. Samo na tom putu nas, Srba, nema prepreke. Na svakom drugom putu ima. Na putu ekonomije, vojne, ove, one, vraćanja nekih drugih teritorija koje ne znam ko nepravedno oduzeo od Dušanovog carstva. To su sve glupo, tu su sve prepreke koje su neprelazne. A ovo je autostrada otvorena sa ogromnom svetlošću, sa velikim suncem na kraju, a daj da krenemo tim putem. Tog trenutka će ceo svet priznati u stvari našu supremaciju, duhovnu supremaciju i vođstvo civilizacije. To nama pripada. Ovo može da deluje vrlo apstraktno što pričam, ali dozvolite, isto tako apstraktno delovala priča jevrejskih sveštenika pre 2000 godina, pa Boga mi, evo, vladaju Amerikom, vladaju bankarskim sistemom, ali kraj je došao, to je njihova moć, ta kabalistička, da kažem, to je jedna primitivna mitološka matematika koja ne može od jednog, od učitelja da se prenese na učenika direktno. Znači, ne postoji knjiga u kojoj pišu kabalistički recepti koji su primenljivi, nego mora učenik da uđe u rezonancu sa psihičkim stanjem učitelja, a onda su brojevi samo šifra za određeni entitet s kojim to psihičko stanje uspostavlja vez, omogućava da se uspostavi vez. Znači, to je magija. To nije naučno objašnjenje koje može svako da koristi. Ja vam dam hemijski recept za ugljen dioksid, svako na svetu može da ga napravi. E ovo, znači, nema kabalističkog recepta, to ću da kažem. Znači, to je sve primitivno. To nije naučna duhovnost. U naučnoj duhovnosti to je viša svest i objašnjenje. Znači, objašnjenje, čemu vodi objašnjenje? Objašnjenje vodi o svesti, o uslovima koji omogućavaju uvek isti tok procesa, do repetabilnosti, do predviđanja zbog repetabilnosti, jer i znate šta se uključuje u koju akciju, u koji eksperiment, u koji proces, i na kraju do kontrole. Znači, do kontrole, ko sprovodi tu kontrolu? Pa viša svest nad nižom svešću, znači univerzalna svest nad individualnom svešću, i onda naravno nad prostorom, masom i energijom, to su telesne strukture koje su ustrojene po tim zakonima. Znači, svest o zakonima nas oslobađa, to je sloboda. Ali sad ću reći još jednu strašnu stvar, a to je da je ljubav važnija od slobode. Zašto je ljubav važnija od slobode? Zato što ljubav sve prihvata za nas, govorim za žive ljude. Zašto? Zato što prihvata apsolutno sve strukture i sve događaje uzima kakvi jesu. E, tu ljubav danas, jedna jedina religija zagovara na pravi način, a onda kažem opet da to nije religija nego filozofija, i to je budizam. I evo dokaz, jedino budisti, nikad u istoriji budizma, znači od 13. veka, da tako kažem, sa Tibeta, a od 6. veka pre naše ere iz Indije, to je vek Bude, nikad nije vršila nikakvo nasilje. Sve druge religije jesu, ama baš sve. Izuzimam ja zen budizam i tako dalje, to su neke varijante, ali govorimo o izvornom budizmu, nikad ništa. I taj izvorni budizam je pobedio i na Tibetu kroz Mahajana školu. Tako da mi u stvari kroz svest, ali svest o prihvatanju svega, to je ljubav. To je kao gravitacija koja ima samo privlačenje. Znači, gravitacija ne vrši selekciju planeta, zvezde, nego isključivo jedno opšte privlačenje u beskonačnom univerzu. Znači, to je za nas važnije od slobode. A sloboda je ono što je poželjno. Znači, kad prođemo ovu zamku, ili da tako kažem, ustavu ili branu materijalnog sveta, pa zatim duševnog sveta, pa zatim prođemo ono što se zove etar, znači svetlost, šta reguliše svetlost? Pa beskonačno vreme, sadašnjost, jer je svetlost sva u sadašnjosti. I onda izađemo u najabstraktniji kraj, u stvari, najabstraktniji nivo univerzalne svesti, tu onda mi više ne učestvujemo u ovom univerzumu. Znači, za ovaj postojeći univerzum osnovna formula je ljubav.
prihvatanje svega. Ako hoće da izađe iz univerzuma, znači da ima potpunu slobodu, on je onda u nivou univerzalne svesti, to je totalno nedelanje. Znači, za ovo što mi, s čim mi se rešavamo, jer smo živi ljudi, tu je ljubav apsolutno osnovna. A u fizici, ljubav, to je gravitacija, to je direktno. Znate, ja sve ove pojmove iz ezoterije, a ako hoćete iz etike, iz gnoseologije, ja to sve prevodim na fiziku i onda mogu s time da radim. Jer onda kroz iskustvo tog fizičkog eksperimenta koji direktno pokazuje taj zakon ili ima posledicu, kao što su recimo, kaže, emocije. Pa emocije su jonske struje koje idu kroz moje nerve. A šta su misli? Pa misli su slike u mom mozgu, u hijerarhiji mojih neuralnih mreža. A šta je svest? E, svest je moje interno vreme, sistema moje duše koje je elektromagnetski kompleks. A šta je univerzalna svest? To je kontinuitet kontinuuma, beskrajne, večne, konstantne sadašnjosti. Eto, to je filozofija koju ja vidim kao spasonosnu i koja je mene spasla u životu, da 100 puta sam mogao da dođem u sukob sa raznim silama i da se dekomponujem, jednostavno nema me. Međutim, imao sam uvek tu veru u filozofiju i onda sam tek shvatio da ta moja vera u filozofiju, da je to kosmička instrukcija, da ostanem ovde i da sve to kažem i uradim. I danas počinje manifestovanje tih svih ideja i, mislim, svetska vlada je dala instrukciju da krenemo. Profesore, prvo, svaka čast na visini do koje ste dospeli svojim duhom, a zatim svaka čast i na inspiraciji vašoj i duhom kojim vladate. Da napomenem gledocima preno što kažem i nadovežem se na priču profesorovu, danas je 13. mart, nedelja 2022. godine, i sada je 1 sat popodne. Profesore, kada ste rekli... 13 časova, tako? Tako je. U 16 časova prestoji, da kažemo, to buđenje. Prestoji početak, to je sedmica. Prestoji uticaj ovih viših tela na ovo niže. Mislim, viših nivoa egzistencije. Da se nadovežemo na ovo što ste rekli, da je Platon za sebe priznao da je glup. Ja sam bio veoma pametan, govorim za sebe. Bio sam mnogo pametan. I video sam veoma dobro nepravdu koja se dešava u ovom svetu. I pošto sam je tako dobro video, ja sam bukvalno sam sebe urnisao, uništavao. Jer sam se uključivao u taj negativni program sa svojim negativnim emocijama, koje su naravno mene pržile. Bio sam pametan, evo imam i ovo da vam pokažem. Osvojio sam drugo mesto na republičkom takmičenju iz matematike. U 4. godini srednje škole. Bravo. Ali, profesore, toliko sam bio pametan da sam sam sebe uništavao. Govorim o tome da svi moramo da priznamo samima sebi koliko smo zapravo glupi. I svaka čast vama što ste krenuli sa tom pričom. Mislim, svaka čast vama koji raspoložite tolikom količinom informacija i šta ste nam sad sve ispričali, i za sebe tvrdite da ste naivni. Mislim, svaka čast na to. Kako da ne? Hteo sam da vas pitam, vezano za ovo što se sad događa i za ovo što ste rekli, pogotovo za današnji, eto, dan. Proteklih nekoliko godina sam zapazio da se uvećava broj ljudi koji se osvešćuju u smislu da suviše dobro vide tu nepravdu, ali se ne dotiču se nje svoje duhove. Znate šta, samo nešto da vam kažem. Ljudi kažu, jao, pa Bog je zao, zašto deca pate, zašto se meni ne ostvaruju želje, ja sam dobar, ne mogu da nađem ljubav, mene niko ne voli. Hoću da kažem da ljudi se ljute na Boga uopšte ne shvatajući u stvari ustrojstvo univerzuma. To je osnovno.
E ta ljutnja na Boga posle se njima vraća kao, kao negativan događaj. Da, da, jer da. Ako vi emanirate nešto, nešto loše, ako ste nezadovoljni, depresivni, pa samo ćete se susresti sa depresivcima. Na kraju će vas zatvoriti u ustanovu gde su samo depresivci. Razumeš što mislim? Čovjek mora da bude prozračan, vesel i drugo, osnovna stvar. Vidim da, da vi idete tim putem, zato imam ovu potrebu da vam kažem, da vi u stvari lagano, prvo što uzimate stvari kakve jesu, a drugo što lagano imate taj detachment, to što kažu oni budisti, a to znači odvajanje u stvari od vezanosti za materijalne stvari, jer ovaj svet je apstraktan, on se sastoji u najboljem slučaju od formacija vremena i prostora koje su potpuno nematerijalne. Materija je samo vibracija i to rezonantna vibracija, ništa drugo. Znači, vrlo apstraktan svet mi živimo, a doživljavamo ga na nivou emocija i na nivou snižene vibracije kao nešto realno i aktuelno. E, tu je više znanje neophodno, da izađemo iz te patnje, mislim, ovog materijalnog sveta. Profesore, pa ja volim Vučića. Evo, priznam, ja volim Vučića, zaista. Mislim, naravno. Ja sam bio do pre nekoliko godina uključen u te programe. Šta radi, do koje mere sprovedena korupcija, subliminalne poruke, evo i dan danas, ali to ne deluje više na mene, mislim, kako glasi da. Sadašnja ova subliminalna poruka, glasi mir i stabilnost, Vučić, politička reklama. Mislim, znači sve suprotno. Da, ali uopšte više ne deluje to na mene, mislim, ja prosto mi samo dođe nekako žao. Jer čovjek, ni on sam nije svestan u šta sve upliče i šta sve radi. Jer na mnogo drugačiji način funkcionišu, kako ste rekli, kosmičke energije. Njegova karma je strašna, ja to vidim. I on je mučenik jedan, mislim, to uopšte nije za kritiku. Ako govorimo ozbiljno, ako sad pričamo politički, onda jedan dobar, drugi loš. Ma ne, ako ozbiljno pričamo, postoje životni zadaci koji su strašni. Jer vi mislite da je lako bilo Džingis Kanu? Pa to je, čoveče, on i Isus Hristos su jednaki po mukama, ako nije on još i na višem stepenu. Jer je duže sve trajalo. To je to. Jeste. Treba ubiti milion ljudi. Džingis Kan je u Persiju, kad je došao, milion ljudi, pa ste u ono vreme. Shvatate vi šta se s njim dešavalo u tom trenutku? Šta se dešavalo posle smrti? Pa smrt nije kraj. Da je smrt kraj, lako bi mi to. Ništa, to smrt sve obriše. Šta smo radili u životu? Ma kakvi? Nego tek onda dolazi čistilište. Znači, ospoljavaju se svi memorijski sadržaj naše podsvesti. I to postaje okruženje duše posle smrti. To je čistilište. I tu ima pakao, nego šta nego ima. Ima raj, ima svašta. To je vrlo, vrlo razuđeno. To budisti jedini znaju. Ove druge religije to koriste da bi vladali nad narodima. To koriste kao element zastrašivanja. To nije okej. To treba da bude nauka. To treba ljudi da shvate. To treba maloj deci govoriti da onda imaju etički kriterijum. Da ne rade zlo nepotrebno što naši ljudi rade. To ne sme. Hoću da kažem, to sve je uključeno u teslijansku naučnu duhovnost. Upravo ta budistička etika, naravno i onaj jedan deo hrišćanske, nemoj raditi drugom što nećeš da neko radi tebi, ja se toga držim. Da, da. Časne reči, ja se toga držim koliko god mogu. Eto, samo ako nešto nisam, da kažem, svestan pa nešto pogrešno uradim, ali čim sam svestan, toga se apsolutno... I kad bi se svi toga držali, zamislite ovako, meni nešto treba, a vi meni to možete da uradite, to je vama lako. Ja vas zamolim i vi to meni uradite. Fantastično. Ja sam miran i srećan čovek. A onda vama nešto treba. Ja to mogu da uradim. Kako da ne? Evo, uradit ću. Pa raj na zemlji počinje sad, ovog trenutka, danas. O tome se... A šta ljudi rade? Milione. Pitajte milionera da vam da 50 evra. Aha, da sam ja tako delio pare. Gde do? Ja bi bio budala i siromašan kod ti.
Pa ovdje kod nas, u našem društvu je strašno da recimo ljude koji su siromašni ovdje svi smatraju za budale. To će tako da plate ti koji to rade. Mislim, to je nagomilavanje, da kažem, karmičke retorzije, kosmičke uzvraćaja, najstrašnije. A pa, i onda ljudi koji imaju pare, jesu li jedan euro ili dinar dali za duhovnost? Ma kakvi? Znate zašto daju za crkvu? Pa zato što je crkva deo vlasti i što očekuju da ih crkva, da kažem, na jedan glup i primitivan način iskupi od njihovih, boga mi, zločina. Nije samo to, pa nije jedan ubica koji nije sazidao crkvu u Srbiji lopov. Strašno, pa zamislite, znači mora veliko čišćenje i to počinje danas. Danas počinje. Da, pa Bratislav Gašić je oslikan u jednoj od crkava. Mislim, ali ima i puno sveštenika koji zaista sve to dobro vide. Koji su probuđeni. Sad, hteo sam da vas pitam, kad ste pomenuli kriptovalute i digitalni novac, koji je, ajde kažemo, ovde dospeo od strane svetske vlade, kako kažete. Sad, kriptovalute su, između ostalog, malo ipak i u kandžama moćnika trenutno, ali to neće baš tako da ostane, jel? Pa neće, zato što, vidite, taj jedan sloj milijardera o ovim kriptovalutama obesmišljava svoju egzistenciju. Mislim, jer, razumete, vi imate nekakve kuće, ono, šta ako ja na kompjuteru mogu da zaradim tu vašu kuću koju ste vi 20 godina gradili, zakidali tamo zidarima na nadnicama. Znate što ću da... To je uvod u stvari ukidanje novca. I to nisu to milijarderi izmisli. Ja sam milijarder, što će meni kriptovaluta? Ja imam već dolare, evre, šta god hoću. Znači, to je uradio neko protiv njih. To je ono što je meni bar očigledno. Znači, nije to... a taj neko, on je jači od milijardera. Jer ne bi mogao to da uvede. To da ja Bitcoin koji sam izrudario na kompjuteru mogu da pretvorim u euro koje štampa Evropska banka ili u dolar koji štampaju rezerve, pa ko to garantuje? Ko je njih naterao da to priznaju? Pitam ja vas. Neko vrlo moćan. E taj neko moćan, on je to uradio na jedan način koji nije direktno prisiljavanje tih ljudi da priznaju Bitcoin koji nije ništa, da je to vrednost ekvivalent na njihovoj robi. Znači, ja za to mogu zlato da kupim za Bitcoin. Čekaj, kako? A Bitcoin je nepokriven radom i robom. Samo čisto elektronska operacija. Pa znači, neko ko je veoma pametan. A taj neko ko je pametan, jer govorim opet o svetskoj vladi. Vidite šta je? Pa oni kanališu kosmološke zakone direktno na određene strukture. Ja lično se bavim vremenom, ali ima ljudi koji se bave ekonomijom direktno. E oni te kosmološke zakone na njih kanališu. U trenutku kad su se pojavile ogromne količine neimenovanog novca, postoje trilioni novca u stvari koji su potpuno nepokriveni robom i bilo čim. I sad na to vi dodate besmislicu Bitcoina. I u jednom trenutku vi ćete omogućiti velikom krugu ljudi, a taj krug ljudi je u stvari ovaj viši sloj inteligentnog stanovništva koji zna da koristi kompjuter, koji zna uopšte da funkcioniše na taj način, vi ćete njima omogućiti u stvari da oni kupuju robe. Čekajte, pa onda se kompletna robonovčana privreda obesmišljava. Ovo je prva faza. Ljudi prosto ne žele to da vide. Nego kao to je način da se ja na brzinu obogatim. Ma čekaj, ali kako to može? Pasto, to je takođe svetska stvar, kao i ova pandemija, to je svetska priča. To nije izmislila jedna država za drugu ili samo za svoje stanovništvo. Znači, ja proizvodim novac koji u stvari pokazuje da robe ne vrede ništa. To je suština. Znači, robonovčana privreda se potpuno raspada i obesmišljava se trgovina. Jer u trgovini ja moram da jeftinije da jeftinije kupim, a da skuplje prodam. Znači, da prevarim nekog. Ispada da te robe nisu ekvivalentne vrednosti. To je trgovinska marža. Međutim, sa uvođenjem virtuelnog novca ja obesmišljavam kompletnu trgovinu i sve te marže. I celu tu, da kažem, intelektualnu kombinaciju prodaje, kupovine, nabavke, transporta. To sve se potpuno menja iz korena.
Zašto? Pa zato što ću uskoro imati slobodnu energiju i veštačku inteligenciju i novac neće biti uopšte potreban, služit će deci da se igraju monopola. Mislim, to je suština stvari. Tako da je to ezoterijska svetska vlada uvela virtuelni novac, ali je to uradila na taj način da milijarderi to ne mogu da kontrolišu. Ovaj malezijski avion koji je navodno pao, tu su bila ta četvorica Rothschildovih ljudi koji su napravili čip kojim su mogli da sruše sve berze. I oni su mislili da time izmanipulišu svet i da sprovedu totalnu kontrolu i nad istočnim zemljama. Ne samo nad zapadnim, nad istočnim. Zato su sve bile uključene u berzanske operacije. Međutim, ovi iz Azije su rekli, skreni avion, uzmi te ljude da rade za nas i te čipove. I kad je Rothschild to, da kažem, shvatio, onda je prešao na istok da radi. Jeli. Prebacio kapital u Šangaj i prešao da radi sa azijskom, da kažem, sa tim azijskim krugom. Jeli, sa Rusima, ali nisu to samo Rusi. I to se jednostavno... I to je bio posljednji pokušaj ove milijardera da na neki način oni preuzmu svet, međutim, ja morali su opet preko elektronike. E sad, da se to ne bi desilo, desilo se ovo drugo. A znate ko proizvodi najveći deo, da kažem, kriptovaluta, to Bitcoin koji je način? Pa to Severna Koreja. Severna Koreja ima ogromna postrojenja ta kompjuterska, a u Severnu Koreju ne može da uđe ni ptica. Pa čekajte, onda, za koga radi Severna Koreja, moje pitanje? Pa radi za Beli Loto, za kinesko mandarinsko društvo koje je uključeno u azijsku svetsku vladu. Od naših ovde samo su Teslijanci u svetskoj vladi. Mi nemamo drugih struktura koje su za njih interesantne uopšte. Drugi svi nemave, pa šta će da uključuju Miškovića, šta radi, nešto petlja, nešto prode, ili Kariće, to su sve niže kategorije ljudi. Tu prvo treba da imate, da bi bili član svetske vlade, prvo osnovno je da imate višu svest i da vam nije stalo do imovine. Možete vi biti i čovek koji ima imovinu, ali ne smete biti vezani za nju, psihološki, inače ne možete da funkcionišete. Tu je cela stvar. A recimo, Englezi se tu još nešto koprcaju, bore, imaju tu ideju Bill Gates, znači to je jedna linija razvoja svetske civilizacije koju pokušavaju Englezi preko Južne Kine, još uvek imaju veze sa Južnom Kinom, i druga, govorim sada o nacijama koje su nosioci, da kažem, projekta, znači Englezi imaju tu ideju, da kažem, neko kompromise između robonovčane privrede, onda takozvanog reinženjeringa u ekonomiji. Znate šta je reinženjering? To je da ne postoji piramidalna struktura firmi, recimo. To su u stvari korporacije, ali još više razuđene. Tako da je svaki čovek u stvari centar je ekonomski centar i ima slobodu odlučivanja i onda imate jednu mrežnu u stvari poljoprivredu koja može ceo svet da obuhvati. Znači, na primjer, ja ako hoću da odem u neku afričku zemlju i sad tamo da imam neki ekonomski dobitak, ja ne idem kod ministra pa korumpiram, to Englezi više ne rade, nego su prešli na reinženjering, po kome oni imaju jednog čoveka koji ima kompjuter i koji kreće da uključuje, da pravi mrežu. Eto, to je suština. Tako da oni to pokušavaju sa Billom Gatesom. E, to je jedna koncepcija razvoja civilizacije, a druga koncepcija je Rusi preko Tesle. Ali Tesla je naš, znači mi smo tu na vrhu piramide, jer je Tesla iznad, da kažem, ove engleske ideje, koja je neka neokolonijalistička ideja po kojoj stvari oni umrežavaju ljude po njihovim interesima i onda ta mreža funkcioniše na ekonomsko-političkom planu i na bankarskom planu, pre svega, na planu banaka. Međutim, tesijanska ideja slobodne energije, zamena ljudskog rada za egzistenciju veštačkom inteligencijom i jednog slobodnog, harmoničnog društva, nove medicine, potpuno nove medicine, svetlosne, regenerativne medicine. To je tesijanska medicina koja direktno reparira RNK, DNK, šta god treba, i elektromagnetsko polje oko DNK. Znači, kompletno rese čoveka, podmlađivanje 100%, anti-aging, ali, da kažem, ne da naučni način. To je perspektiva tog razvoja u smislu genetike i anti-aging programa. Znači, to su,
to su ideje koje su iznad ovih ideja. Englezi u stvari se ponašaju kao oni koji hoće da očuvaju nešto. Ne može da se očuva. Ovo je revolucionarni period. I sad, sad je jedan moment kada će se odjednom osloboditi Teslinje ideje. To je najavio Elon Musk. Jeli? To je jednostavno, jednostavnom rečenicom time što je uveo Teslu u automobilsku industriju. Pa ste to, svako na svetu će da ima automobil i koliko ljudi ima, i to je opet, da kažem, jedna viša klasa ljudi koji ima vozačku dozvolu, ima para da kupi auto i tako da. E sad njima dodate samo Tesla i kažete, pa ne treba taj benzin i taj motor s unutrašnjim sagorevanjem, to je primitivno, nego radimo mi prvo na električnu struju, pa onda ćemo na fotone da radimo na slobodnu energiju, to je sledeća faza. I to je, da kažem, ta azijsko koju Rusi naravno podržavaju, jer je Tesla osnovna mentalna i magijska poluga za osvajanje sveta. O tome se radi. A onda iz tog mentalnog miljeja i magije će da izađe potpuno nova nauka i duhovnost. Ali šta ja zagovaram? Zagovaram, pošto je Tesla muzej ovde, pošto je taj arhiv ovde, pošto je najbolja na svetu škola, naša matematička gimnazija koja proizvodi najbolji kadar, da mi to uradimo ovde. Zašto? Jer to je naš zadatak. Mi ako to ne uradimo, bit ćemo zbrisani. Prvo ćemo biti dijaspora, totalno će nas raseliti sa Balkana, izgubit ćemo i to malo države. 100.000 ljudi umire, odnosno manje godišnje. 56.000 ljudi je umrlo više nego što se rodilo ove godine. Šta to znači? Znači, za dve godine umire jedno Valjevo, jedna Subotica, to su gradovi od po 100.000 ljudi. Pa čemu mi? Pa čekaj, mi moramo hitno da preuzmemo. To je pitanje ne samo našeg spasa, nego kompletnog spasa civilizacije, jer bi u tom trenutku mi njima pokazali put. Pa to je osnovno. Da imaju neku perspektivu. Pa kakvu perspektivu ima Amerika i Evropa? Nikakvu perspektivu. Ama baš nikakvu. Kakvu perspektivu imaju milijarde u Indiji, u Kini, i uključujući Aziju i deo Rusije? To je malograđanski jedan gigant koji hoće da gomila vrednosti, kome je Amerika osnov u malom mozgu. Da Amerika, Hollywood, jao, ima tamo sjajna kola, pa ima veliku kuću, pa lepe žene, lepi ljudi, pa gluma, pa film. Čekajte, to nema nikad, to ne može biti perspektiva svetske civilizacije. To ne može da se transplantira uopšte, ni taj zapadni, ni taj malograđanski i istočni, da kažem, talas. To sve ništa ne može. Mi ovde imamo ključ. Imamo ključ za civilizacijski preobražaj. To mi moramo, kako bih rekao, mi to moramo uraditi. To je naš zadatak, to je pitanje, jeste, nije. Ako to uradimo, bit ćemo na vrhu piramide i ispunit ćemo zadatak novoizabranog naroda i imat ćemo, da kažem, mi harmoničan život i pomoći ćemo celoj civilizaciji. Pitanje srpskog opstanka i rešenja srpskog problema je pitanje opstanka sveta i svetske civilizacije. To je jedno isto pitanje zbog Tesle, pa zbog njega, jer je on u stvari informatičku civilizaciju postavio u celom svetu. To je nije naša civilizacija informatička, nego i kineska, i bolivijanska, i na Antarktiku. Pa mi moramo toga biti svesni. I govorim ovo sve jer je hitno. Jer, pazite, za sve postoji određeni moment, timing. Ako mi to ne počnemo da radimo, ja mislim da smo počeli, ima znakova, ako to ne počnemo da radimo, onda će ceo ovaj narod ništa, izgubit ćemo, pre svega nećemo biti većina u sobstvenoj državi i gotovo. I radit ćemo kao dijaspora u celom svetu, a sad imamo sledeću, da kažem, šansu. Da imamo centar, da ovde napravimo taj centar, istovremeno imamo vrlo razuđenu dijasporu i mi smo u stvari spremni da preuzmemo svetsku inicijativu za preobražaj civilizacije. To smo potpuno spremni. I imamo šta? Pa imamo arhivo 37.000 dokumenata, potpuno nove nauke koje je čovek spremio između 905. i 43. 38 godina je radio. Naš čovek koji mi možemo najbolje da razumemo, jer imamo istu mentalnu matricu za učitavanje tih kodova koje su u stvari magijske reči, dvodimenzionalno napisane na hartiji i crteži. Mi to možemo bolje da shvatimo nego iko drugi. I znate ko to jako dobro zna da je tako? To znaju Jevreji i to znaju Rusi, ruski teozofi.
E sad, Jevri ovde ne mogu da prave nikakve prevrate, ali Rusi mogu i to će danas da počne. Treba da nam pomognu, jeli, da postanemo mi. To je u stvari vraćanje sebi, ništa drugo. Kad mi sami ne znamo, pa daj onda malo da se pomogne tu, da se izvrši zakon. E, iz zakona ide sloboda, a sloboda je izbor za ljubav. I tog trenutka, ljubav, znači prihvatanje svih događaja, svega što postoji u svetu, i tog trenutka imamo jednu harmoničnu civilizaciju na zemlji, a ne kao ranije civilizacije koje su došle do istog ovog, do iste ove tačke razvoja, kada imaju više destruktivne moći i udružene sa neznanjem, više destruktivne moći nego što treba se uništi planeta. Pa čekaj, prijatelji, pa šta se onda dešava? Znači, spoj neznanja i nekontrolisane moći. Pa imali strašnije, to su ranije civilizacije imali i propale. Mi, zahvaljujući Tesli, imamo mogućnost da preko uvođenja etike u nauku i preko više svesti o metafizici kosmičkih zakona koji vladaju fizičkim svetom. I zbog toga što imamo matricu staru 11.000 godina koja je potpuno prirodna, način razmišljanja, o tom pričam, mi imamo šansu ne samo da spasimo nas, pošto je to jedno isto, nego i celu svetsku civilizaciju, svetsko društvo. Velimire, ja mislim da svaka čast, zaista, mislim da definitivno prestoji to da moramo da se podine nivo svesti i harmonije, jer ukoliko se ne dođe do toga, a podiže se nivo tehnološke svesti i mašine su sve inteligentnije, može doći do ozbiljnih problema u smislu da da veštačka inteligencija dostigne neku visinu i da sa te pozicije vidi čoveka kao potencijalnu grešku u sistemu. Tako da... Da, pa ja ne smem da pravim mašinu protiv drugog čoveka, kao što prave dronove. Zašto prave dronove? Dronove prave da nose bombe tamo i tamo da nekog ubiju. Ej, prijatelju, to ne smeta. Pravim robote koji su zli, jer sam ja zao i blesa. Stop, te, onda je gotovo. I to se vraća onda u samodestrukciju. Ja ću uništiti na kraju sebe. To je to što ne sme, govorim sad na nivou civilizacije, to ne sme da se, to mora hitno da se spreči. A kako se to sprečava? Pa ne može silom to da se spreči, a ne može se spreči ni čistom pričom. Mi moramo ovde da napravimo model koji će drugi da žele da imitiraju. Kaže, jao, kako je to divno. I to je radio Tesla. Tesla napravi ovaj bežični, jeli preko daljinskog upravljanja i bežičnog prenosa signala, napravi mobilni telefon. Pa dajte jednoj majci da oduzmite mobilni telefon da ne može da čuje dete 3 dana, ne zna šta se s njim. I to ceo svet želi. Ili čovek leži na krevetu, priča s prijateljem u Australiji. Tu je ceo što. Mi moramo napraviti privlačan model. To je on uradio. Napravi igračke koje svi žele, osvojio svet. I na potpuno istom tom talasu mi treba da napravimo od Srbije zemlju u kojoj će svi želeti da žive. Ali svi koji imaju višu svest. Zlikovci neće ni doći. Zlikovci beže od raja. To je njima neprijatna vibracija. Bez briga. Da. Evo još jedno pitanje, profesore, samo za kraj. Online poslovi koji su, evo, kad je krenula cela ova histerija, su baš postali, ajde da kažemo, in. Ja se bavim, eto, teachingom već unazad 6-7 godina. U poslednje 2 godine radim i druge neke stvari, consultingom, ajde da kažemo, psihološke savete i tako dalje, svim ljudima širom planete. Tako da, eto, programeri, konsultanti, teacheri, web dizajneri, psiholozi, ti online poslovi postaju sve više, ajde kažemo, dostupni i češće se ljudi opredeljuju za online posao. Međutim, za mnoge će biti manjka posla. Mašine će preuzeti fizički rad, verujem kamioni će voziti mašine, softveri. Šta će upotpuniti tu prazninu u budućnosti? Roboti. Mi moramo da se naviknemo da ne radimo fizičke poslove koji su u ostalom i nepotrebni. I da ne smatramo da ako nemamo radno mesto, šta znači radno mesto? Znači ja prodajem sebe nekom poslodavcu koji mi daje platu od koje jede. Pa to je tako jedan primitivni odnos koji ne može više ni održiv u ovoj civilizaciji. Znate?
Jer to je recimo Marks potpuno u pravu kad kaže šta su to proizvodne snage. To proizvodne snage su ljudi i proizvodni odnosi. Kad se razvije recimo na primjer tehnologija ili ljudi promene svoje stavove, onda te proizvodne snage moraju iznutra da se revolucionišu, da idu na jedan novi nivo. Mi smo dostigli nivo civilizacije danas, recimo u veštačkoj inteligenciji, kada 90% mogu poslova da rade roboti, međutim taj novac ne ide na robote zbog niske svesti i zbog državnih suvereniteta. Države treba ukinuti jer ide na ratne budžete. Čekaj, znate koji novac ide na ratne budžete? Da se taj novac prebaci na veštačku inteligenciju, sve bi mogli da rade roboti, ne znam nija šta sve. Kompletnu poljoprivredu, na primjer, baš kompletnu. E, to je ta tehnologija postoji. Znači, mi moramo u stvari da promenimo svest i da revolucionišemo kompletne snage. I ako to nećemo, to će uraditi sam kosmološki zakon. Ne. Mi nećemo moći, ako se tome ne prilagodimo, doći ćemo u sukob sa čim? Pa sa beskonačnim kosmosom. Tu bitku ne možemo dobiti. Sjetite se bokserskog ustanka u Kini u 19. veku kad su uveli mehaničke razboje. I recimo 20 žena koje je plelo, ne znam, tepih, sada to radi mehanički razboj, dovoljno je jedan ili dva čovjeka. Znači 18 se otpušta i oni su počeli da razbijaju mehaničke razboje, se bore protiv mašina, to je zlo, to je đavo. Pa ili ćemo mi biti u istoj situaciji sad sa robotima i ćemo da kažem višom svesti da udarimo jednu kontrolu metafizičku na čitavu tu stvar, unoseći filozofiju u svakodnevni život i u nauku, pre svega etiku. Pa Tesla je bio taj. Tesla je bio taj koji je tačno rekao šta treba da se radi. Mislim, nema to što tu ima samo da se slede uputstvo. Ali da se prizna da je to potrebno. Umesto toga mi razvijamo transhumanizam, znači oblik mržnje prema mašinama i oblik sumnje u to da će roboti uništiti ljudski rod. A ko to radi, molim vas, to je tako jedan primitivan stav koji kaže vam kad posmatrate unazad, svi se smeju, aha, razbija mašinski razum. Pa je ti pričaš o transhumanizmu, pa ti radiš to isto. To je isto. Znači nije u pitanju mašina i program mašine, nego u pitanju moja svest koja programira tu mašinu. O tome je red. Znači ja moram da imam jednu poziciju kao humano biće, kao čovek koji je iznad tehnologije. A ne može tehnologija vladati čovekom, onda smo propali. Onda u stvari i ne, se ukida mišljenje. Šta je mišljenje? Mišljenje, on uspostavlja određenu logiku. Znači, ako ja imam algoritam koji je u redu, koji je harmoničan, koji je dobar, ako imam program koji je isti takav, ako imam online poziciju, recimo da se uključujem u societet, u društvu preko informacija, ako ja prijatno sa tim ljudima komuniciram, ako im govorim sve što znam da bi digao društveni nivo uključenja u okruženje, a čekajte, onda je internet jedna predivna rodovska zajednica gdje smo svi u stvari u jednom harmoničnom odnosu. Ja tako shvatam i online poslove i online komunikaciju. Iz komunikacije su krenuli poslovi, odakle? Znači sve to u stvari je pozitivno. I ako priđemo tome pozitivno, pozitivno će nam se i vratiti. Ako priđemo negativno, onda počinje taj mrak rezonantni iz okruženja koji sami mi privlačimo. Rezonancija je prirodni zakon. Ako si ti zao, privuče zle ljude. Pa kako nastaju razbojničke bande? Tako što jedan zao čovjek okruži se sa drugih pet zlih ljudi. Tako nastaje ba. Zašto? Pa to je fizički zakon rezonancije. Dobar čovjek, kako nastane recimo manastica divnim monasima, što jedan čovjek koji veruje okruži se sa divnim ljudima koji veruju i nastaje lepa zajednica. Znači, to je fizički zakon rezonancije, moramo imati svest o tome. I prema tome ne možemo se mi boriti protiv robota, nema ni govora o to, nego moramo ući u suštinu, shvatiti zakonitost i onda koristiti povoljne posljedice tih zakona oličenih u veštačkoj inteligenciji, u tim robotima. Profesore, ja mislim da niste svesni koliko optimizma ste probudili u meni, a verujem i u gledalcima koji su odgledali ovaj intervju. Nadam se. Jedan od od intervjua sa najkorisnijim i najboljim informacijama od ovih svih intervjua koje sam do sada snimio. Hvala, dragi prijatelju, i nadam se da ćemo uskoro imati
Srbiju organske poljoprivrede, duhovnih institucija koje će biti uzor za čovečanstvo. Ja sam potpuno to uveren i radim na tom. Svaka čast. Radit ćemo svi koliko možemo, koliko je to u našoj mogućnosti. To je lepo, prijatno. A da. Jeste, jeste. Gledoci, hvala vam puno na pažnji. Zapratite to profesora, stavit ću linkove dole u deskripciji. Zapratite i kanal Profa Podcast i vidimo se u jednom od narednih intervjua. Sve najbolje. Hvala, dragi profo. Osvetljavamo naš narod i našu zemlju. Hvala Bogu.